prošla fora ničega i sad postala svesno lice. Nadijete na kurac. Nadijete na kurac, pičko na materaj. A kako mi ćemo propremiti u koristi jedne? Milane! Milane! Koju molitu ti čitaš, ženo Božo? Milane, slušaj da ti kažem. Ti si direktna Rivas. Slušaj, Milane. Vi, vidi Milane, znači ja samo da objasnim neke stvari, znači, vole, vidi, najveći retard je ovaj deda ovdje. Kaže da si ti najveći retard u realitiju. Pa jeste! Kako jebe taki, a? Kako jebe taki, a? Jele, dobro to, to pitanje, kako jebe taki? To možda pitaš svaku koja uđe. Kako jebe taki, tako? Kako te jebo taki, smrli u kotakona? Strašno bilo budoletino jedno. Kako te nije sramota? Kako te jebo taki? Kako te nije sramota? Taki žene, a meni se... Dovedi taki, pozdrav za taki, dovedi neka kaže taki da li me jebo. Sram ti bilo, sram ti bilo, sram ti bilo, sram ti bilo. Ne dotiče me zato što znam da mi je istina. Milane, vidi ovako, samo ja da objasnim neke stvari. Kako vas znači napraviti da se svešteno lice svi redom? Pa, ja jesam, pa ti očigledno, ti si očigledno neki djavo kad ti imaš problem sa svešteno lice. Pa se usta pali tamo, pali tamo, pičak na materana. Čekajte, ljudi! Ti si sa jednom nogom već ušao u grob, budoletino jedna. Ja tebe neću da vređam zato što ti meni možeš biti deda, a ti slobodno vređaj. To ljudi vide kakav si ti. Milane, vidi, samo da kažem. Čovjek je gotov da umre, mislim. Nema smisla. Kaže da ćeš umreti uskoro. Pa hoće! Ej, doći ću! Doći ću na sahranu! Da ti očitam molitvu! Za bolji život na drugom svijetu! Mićo! Mićo! Za bolji život na drugom svijetu! Mićo! Mićo! Ispala ti je sisa kurletko raspala. Sram te bilo! Što ti meni gledaš u sisu? Što ti meni gledaš u sisu? Sram te bilo! Evo! Da te napuni spremu kurvetino. Kurvetino jedno. Ovo je lepi Mića, ovo je lepi Mića, ovo je kulturo lepo Mića. Jebo te otac, jebo mrtvi. Jebo te otac mrtvi. Jebo moj otac svoju decu, pičku kuparena. Da, kako on meni možda kaže jebo mene moj otac, sram ga bilo. Stoka pokvarena. Milane, daj, ne mogu, stvarno glasno. Zašto sada ustaneš i kažeš što kaže car? Da nisi rekla ovo za Aleks. Sad ću da objasnim sve. Ne možeš što, ali to si rekla. Ja sam rekla, da, to jeste. Sve naslovne strane napolju su bile da si ušla unutra sa dokazima da je Aleks prostitutka. Piše napokon dokazi posle 3 godine. Znači ti si nju odcrnila za života. Da, ali ti si rekao sad 20 franaka evra, koliko si rekao, ja to nisam rekao. Ko ja rekao? Ja nisam rekao to za njenu cijelu. Rekao, rekla si da je Dalila 20 franaka. Da, da su pričali u Švajcarskoj. A Mića je rekao. Ti si rekao da se bave isti poslom. Ne, ne, ovako je. Ti si rekao ovo je skuplje, ovo je jeftinije. Ovako je rečeno. Evo, od reči do reči. Za Dalilu je rečeno. Ja pamtim beznačajne stvari. Mene uopšte nije smešno. Evo, ovako je rekla žena. Rekla je za Dalilu da za 20 franaka. Okej, okej, šta, ljudi. Da, ja si rekla da imaš poruke. Pa ti si priznala, pa ti si priznala da to radiš, taj moment. Da ti je poslao... Da ti je poslao tvoj kućni prijatelj, da je Aleks dobar čovek, ali iako je to da se bavi istim tim poslom, ali da je dobar čovek i da je okej devojka, ali si rekla da se bavi istim poslom koji se navodno bavila. I pitao je ja koji poslom, pa kaže naplaćuje svoje telo. E, kaže ona, nisam rekla za 20 evra, ti zgluplja noš što se praviš. Ne, rekla je za Dalilu 20 franaka. Zar je bitno rekla? Ali rekla da se Dalila i Aleks bave istim poslom. Pa Dejan usta zbog tog napušio je. Tako nije. Milane, ja sam rekla što sam čula. Ja vidjela nisam. Pa narod da nisi vidjela, pa najgore da vidim. A onda je došla i rekla ja to nisam tako mislila, nije to tako, ja to ne znam. A što je rekla da je prekla? Rekla sam da ne znam. Ja nisam znala sa te naslove. Što si iznosila za mene? Milane, onda je ona dvalična, kad onda sa mnom hoće da bude dobro, okej sa mnom, a napolju daje naslove da sam prostituta. Razumeš? Jaoj, ej, vidite, ti naslovi su bili još pre 3 godine, znači to je smešna priča, sad su izašli naslovi da su one prostitutke. O čemu mi pričamo, ljudi? Ti si rekla da je tebi porodični prijatelj rekao da je plaćao usluge od Aleks. Tako, pa tako je pričao. Pa znači... Ali ja kažem u tim porukama... Zamisli, ja ti kažem, sad došao rođak i rekao mi da je plaćao Frana. U porukama nije imalo ništa. Pa kako? Ili rođaka. Znači to ozbiljna optužba. Da je radila u tom klubu gde su se prodavale za novac. Eto ti.
A ja sam, ja kad sam pitala Aleks, Aleks je rekla da ona direktno naplaćivala usluge za svoje telo. Jeste, ne. Milane, znaš što je meni onda tu nelogično? Ne pravim se luda. Ili to ova ima u šaci? Nema ona mene. Za šta da mi ima u šaci? Za šta da mi ima u šaci? Milane, Milane, vidi. Daj, ne lupetajte dugo. Da se vratim samo na molitvu, pa vi posle nastavite ovaj vaš priču. Da dugari samo tiše. Uopšte mene ne interesuje to. Milane, onda je ona dvolična, jer priča napolju jedna, uđe sa pričom da sam ja kurva, a onda dođe sa mnom i kaže, pa nisam ja to tako mislila. Ona može da... Ljudi, prekinite pričom! Ja nisam rekla nisam mislila, ja sam ti rekla ja nisam videla. Aleks, ona može da dođe koliko hoće. Na tebi je što te ponizila. Pa jer sam ja prvo što je nju ponizila, tebe da znaš, ne bi pričala s njom. Pre dve godine ovde što izlaziš iz torte, daj molim te bre. Ajde, molim te. Milane, njeni, smejala se. Njeni hoće da tuže nju, ova s njom molitvu je čita, ali vi znate u čemu se radi. Ne, Milane, ovako da objasnim. Ja nisam išla da ona meni čita molitvu. Meni je bilo... Ma daj bre! Milane, daj molite da objasnim za tu molitvu, znači ljudi nisu normalni. Znači šta je ovo? Ja sam otišla iz šale, meni je bilo smešno, čekala da se Dejan okupa, to ću da se kupam. To ti je sad vremena dok ovo se obavi to. Čujem kako Gruja priča, meni je ona očitala neku molitvu i njoj, meni je bolje, ja sam progledao i tako dalje i tako dalje. I ja krećem da se smejem i trčim ka babu, Milane, smejem se i kažem neko, da pa šta si ti katolkinja, pravoslavne vjeroispovijesti, šta si ne razumem? Dejan, sve. Da, ovaj, šta si ti, pa kaže, ja sam pravoslavne veroispovesti, pa rekao, kakva ti je to molitva na nemačkom? Kaže, pa kao te katoličke veroispovesti. To kad sabajteri tamo na nemačkom su preveli. Milane, meni to bilo smešno, Milane iz Levantije. To se zove oče baš. Miće je to rekao i zna, Miće je rekao. Može, to preveli, da, pa dobro. Može, pomoći. Ma nadušite se, kurca, svi. Ajde, ajde, sedi. Mrš, mrš, šta lažu, šta lažu. Popuši, kura smo u sešeniku. Miću, okrećeš priču! Miću, okrećeš priču! Lažeš ko pašće! Ne, ne! Ja nisam došla ozbiljno! A što ne odgovoriš na pitanje? Što si uvek na Dejanovoj strani nikad na more? A zašto si uvek na Dejanovoj strani nikad na more? Što ne odgovoriš na pitanje? Što ne odgovoriš na pitanje? A Dejan ćuti? Pa ćuti, da. A ja ti bar kažem što ti mislim i to bravo. Dejan vidio od kije da bude dobar spis. Sad mi je drago da znam da sveka da postoji kurac. Tako, sad mi je to drago. Ja bar kažem što mislim. E tako, ti komstu da postoji štik. Onda se kije meni poveri, mi će oči meni. Ona nije moj sve, ona spava kod tebe. Ona spava kod tebe. Ona spava kod tebe. Koliko dugo, 4 mjeseca smo Dejan i ja u vezi. Nijednom ja tebi nisam bila u pravu. Uvek sam ja bila kriva. Uvek je problem u meni. Tako je, uvek sam ja kriva. Nisam prepoznao Mariju Šerifović. Da, Aleks, bravo. Nisam prepoznao Mariju Šerifović. Sve Aleks u pravu. Sve Aleks u pravu. Kaže Viktore da se ti Dija zaljubi na jedno drugo. Da. Kaže da se... Pa Milane! Ovo je sad ona rekla. Pa Milane! Problem je! Vidi Milane! Što nam se i tražio da ti skine? Realna priča! Čovjek nije normalan! Milane, rečeno ovdje da su te Dija tražila da je Dejan čuvao kod prozora da Miđa skine kaći. Milane, vidi! Čovjek ne može da mi preokrene mozak zato je on tuži mene. To je problem, to je problem. Baš si ti sad došla tebi neko preokrene mozak. Ne znam šta će ovdje priča, pa sam još. Pozdrav za Branku, bre, skroz za tebe, taki nek jebe. Taki, na taki, na taki. Ne, ti da ti dalje spola, znaš kako je na taki. Pozdrav za taki. Da ti se više platiš na uzeli dupe, pita će taki. Ćao, Mićo, ćao, ćao. Pita ću kako jebe taki. Sedi, sedi. Pita ćemo kako jebe taki. Sedi, nemoj da za srce da se mnogo nerviraš. Pita ćemo kako jebe taki. Sedi, Mićo, sedi. Pita ćemo kako jebe taki. Sedi, Mićo, sedi. Pita ćemo kako jebe taki. Kako taki jebe tako? Vidovica sam, Zorka i tako da. Izvini očema, izvini očema, kaže što te taki kao. Sedi, Miću, sedi. Taki, taki. Kako jebe taki? Okej, idemo dalje. Pitanje za Aleks Nikolić. Kaže ovako.